Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal televizije MAG. U okviru predizbornog programa gost u našem studiju je prvi čovek Socijalističke partije Srbije, gospodin Ivica Dačić. Dobrodošli u studio televizije MAG. Hvala vam na pozivu. Pre nego što ste došli ovde do nas, bili ste na izbornoj konvenciji Socijalističke partije Srbije u Obrenovcu. Kako vam se čini Obrenovac posle 2014. Koliko ste mogli da vidite i kakvu poruku su socijalisti iz Obrenovca poslali građanima? Pa znate što, ja nisam bio odavno u Obrenovcu. Kao što, ako se sećate, ja sam dovodio strane ambasadore i strane funkcionere kada su dolazili da obilaze Obrenovac za vreme poplava. Sigurno da je danas slika potpuno drugačija nego što je bila u to vreme. Obrenovac je samim tim, zbog toga što se nažalost desilo pre dve godine, postao po nečemu drugome nego što je do sad bio prepoznatljiv i poznat u Srbiji. Do tada je bio Obrenovac poznat kao grad odakle dolazi najveći procenat električne energije u energetski sistem Srbije, po termoelektrani Nikola Tesla i tako dalje, ali Obrenovac je danas postao jedan veliki test za sve nas, za celu Srbiju, pa možda i za čitavu međunarodnu zajednicu, koliko i kako brzo i kvalitetno može da se obnovi sve ono što je uništeno u vreme poplava. Tako da se nadam, ja koliko sam mogao da shvatim iz onoga o čemu smo govorili na sednicama vlade, veliki broj tih objekata je obnovljen, da se život vratio u Obrenovac, ali to je svakako jedna velika šteta koja je naneta svima nama, ne samo u Obrenovcu, nego i celoj Srbiji. Ipak ovo je bila prilika da obrenovački socijalisti poruče šta je poenta njihovog predizbornog programa, šta je to što se moglo čuti, šta je to što su rekli građanima Obrenovca. Pa znate šta, socijalisti u Obrenovcu su veoma jaki. Međutim, kao i svuda u Srbiji, politička scena u pojedinim opštinama i gradovima je veoma raznolika. I tu su stranke u veoma različitim odnosima, a ono što ja gledam, to je celina političke scene i odnosa na tom nivou cele Srbije. I ono što mislim da našu stranku razlikuje od svih drugih stranaka jeste upravo, to su neki principi koji su usađeni u svakog socijalistu, odnosno u taj naš pokret koji traje vekovima, a to su ti principi socijalne pravde, jednakosti za sve ljude, solidarnosti i uvek to je nešto čak i Dostojevski svojevremeno govorio da je svaki čovek u duši pomalo socijalist. Zato što ti principi, znate, kad vi hoćete da živite ravnopravno i normalno, svako od nas kada dođe kući, kada ostane sam, šta mu je cilj? Da može da školuje decu besplatno, da može da se leči, iako možda nema para za to, da može da ima radno mesto. Znate, može neko da kaže o Titu sve najgore, ali u vreme Tita, odnosno tog sistema, bilo je 4 radnika na jednog penzionera. Danas je 1:1. U tom sistemu 1 radnik, 1 penzioner, ne može da se isfinansira ništa, kad je reč o principima socijalne pravde. Zato otvaranje novih radnih mesta, investicije, uz poštovanje ovih principa socijalne pravde i jednakosti ljudi, jednakih šansi za sve, to je osnovna odlika svake partije levice. Mi se nalazimo tu u koaliciji sa Jedinstvenom Srbijom, na nivou Srbije. Nalazimo se i sa strankom gospodina Ivana Karića, Zeleni Srbije. Ali kao što sam i malo prije rekao, na nivou opština se prave različiti odnosi, tako da na koliko sam ja shvatio u Obrenovcu, ovde Jedinstvena Srbija ide samostalno na lokalne izbore, a ovde su, na primjer, neki drugi zeleni sa nama u odnosu na ove koji su sa nama na nivou, ali sve su, tu je naravno i komunistička partija Joške Broza, Titovog unuka, ali hoću da kažem, onda ovde ponekad postoji malo teže reči, zavisno od lokalnih tih odnosa između SNS-a i SPS-a. Što pretpostavljamo da postoji u većini gradova? Pa ne, ne postoji. Zavisi od situacije, od odnosa koji postoje u pojedinim gradovima i opštinama. I zato, ta raznolikost postoji, to ste u pravu. Znači, vi sad ne možete da kažete da je svuda u svakoj opštini ili gradu isto, jer to su živi ljudi. Neko je
naročito neko ko je bio u jednoj partiji pa otišao da bude predsednik neke druge stranke, tu ima nekih odnosa iz prošlosti. Generalno, ja sam uvek vodio računa o interesima Srbije, lokalni izbori su nešto drugo, tako da mislim da mi smo do sada imali veoma korektne odnose i od 2012. godine, od kad postoji koalicija Srpskom naprednom strankom, mi smo postigli značajne rezultate, istorijske rezultate, rekao bih, za Srbiju. To je otvaranje poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Mi smo najdalje otišli sada do Evropske unije, tako kažem. Biće tu još prepreka. Evo, vidjeli ste danas, juče, prekjuče, Hrvatska se postavlja prema Srbiji kao da je neka velika sila. Kaže da će postavljati neke uslove, odnosno oni žele da zloupotrebe to što su pre Srbije postali članica Evropske unije. Takođe, ima pritisaka koji su usmereni ka Kosovu, odnosno da Srbija prizna nezavisnost Kosova i Metohije. Znači, bit će tu još izazova, ali mi smo otišli i pored svih tih problema uspeli smo da ne samo da nešto uradimo na rečima, nego smo otvorili prva pregovaračka poglavlja. Drugo, obnovili smo taj dijalog sa Prištinom, kosovskim Albancima. To nije bilo lako. Taj sam dijalog vodio ja prve dve godine, kasnije premijer Vučić. Zajedno smo radili, i on je učestvovao u tem dijalogu kad sam ja bio premijer, ja sam zajedno sa njim učestvovao sada u ovoj drugoj fazi. Odbranili smo interese Srbije kad je reč o UNESCO, kad je reč o zahtevu Kosova za članstvo. Odbranili smo Srbiju od rezolucija Saveta bezbednosti kojom bi se Srbiji odnašali kao kolektivni krivac za genocid u Srebrenici. Znači, zatvorena vrata otvorili, a ona otvorena vrata nismo zatvarali. I Srbija ništa ne može da uradi ako je sama i ako nije jaka. I zato mislim da sve dok mi radimo u interesu Srbije, znači Vučić i ja, sve drugo je u drugom planu. Znači, odnosi na pojedinim opštinama, gradovima, to je mnogo manjeg značaja nego što su odnosi na globalno. Ali u svakom slučaju građani Srbije koji žive na lokalu očekuju od političara nešto da menjaju, je li tako? Ja to hoću upravo da kažem, da to naravno znači da kad su izbori, svako treba da poziva da neko glasa za njihove stranke, treba da se zadrži jedna korektna politička atmosfera, kad se završi izbori i svi zajedno treba da gledamo šta su nam zajednički interesi i da li nešto može da se uradi što je zajedničko za većinu strana. Vi ste kampanju počeli u Novom Sadu pred kraj marta i do kraja kampanje ima još dosta toga da se uradi. Pominjete, kažete da ta kampanja bude dostojanstvena. Je li ona na početku za sada takva mirna ili se to nama samo čini da nas neki okačaj među političarima tek čeka narednih nedelja? Pa da vam kažem, kod nas kampanja nikad nije bila mnogo mirna. Ja prvo mislim da mi imamo previše kampanja i za to se zalažem već više od 15 godina i nadam se da će doći to vreme da će ti vanredni izbori biti izuzetak, a ne pravilo u Srbiji. To znači da se zna koliki je mandat institucija i da se onda političke stranke jednostavno prema tome odnose kao nekoj činjenici, a ne da smo stalno u nekim kampanjama. Jer kad ste u kampanjama, onda normalno nema racionalnog razmišljanja. Zato je zaista veoma teško da u uslovima kada postoji kampanja, vi treba da vodite i neke ozbiljne državne poslove, a da pri tome vas druge stranke ili kritikuju, ili kažu da zloupotrebljavate to što imate državnu funkciju. Nije lako, ali mislim da nije to ni ništa novo. Naše kampanje su uvek bile oštre, ali mislim da svi zajedno treba da se potrudimo da pokažemo da nije potrebno napadati druge da bi sebe izdigao. To mi daje šlagvort za sledeće pitanje, da je u jeku političke kampanje u Srbiji su se dogodile zapravo dugo očekivane presude Haškog tribunala. U kojoj meri se to sada odražava u ovom trenutku na neku političku situaciju i raspored političkih snaga u Srbiji i s obzirom to ste prvi čovjek diplomatije, hoće li se to možda odraziti na neke odnose u regionu? Pa znate, Haški tribunal godinama unazad radi nešto što je sad potpuno suprotno njegovoj misiji. Njegova uloga jeste u stvari da kroz
razmatranje, utuživanje i presuđivanje doprinese pomirenju u regionu. Mi, naprotiv, imali smo takve njegove presude i takve oslobađajuće odluke da je to u mnogome bio faktor destabilizacije regiona. Ajde da sada ne spominjemo ove poslednje dve presude, ali znate, imali ste oslobađajuću presudu za Haradinaja, pa za Gotovinu, pa za muslimanske ratnike, odnosno komandante. Imali ste gotovo jedan otvoreno antisrpski stav prema srpskim političarima i generalima vojske i policije koji su bili u Haškom tribunalu. Tako da nije ni slučajno ni ovo što se dešavalo sa Karadžićem niti sa Šešeljem. Dešavalo se upravo to da se baš u martu izriču te presude kada se zna da je predizborna kampanja. Takođe, podsjetit ću da je Haški tribunal doneo odluku da pusti Šešelja, da pri tome nije ni obavestio Srbiju, da ga pusti da se brani sa slobode, što smo mi tražili godinama ranije, ali nikad nismo imali pozitivnu njihovu odluku. Kad su ga pustili, onda se sjeća da su ga tražili da ga odmah posle toga vratimo, jer su pogrešili što su ga, kažu, pustili. Sad su tražili da ga izručimo da bi prisustvovao izricanju presude. Koja je oslobađajuća? Znači, pazite, da ga uhapsite da bi prisustvovao oslobađajućoj presudi, a ta presuda, moguće je da i ona bude preinačena prilikom neke žalbe i da napravi još dodatnu destabilizaciju i u Srbiji i u regionu. Ja, naravno, kao i svaki Srbin, mi se svi radujemo kad neko u Haškom tribunalu ne bude osuđen ili da bude manje osuđen. Niko, čak je sve to i što se radi, ima jednostavno za cilj koji daleko prevazilazi neku brigu za Šešelja. Ovde je reč o tome da se na takav način destabilizuju prilike. Ali ja mislim da to neće na kraju, možda trenutno utiče, ali da to na kraju neće uticati na globalni raspored političkih snaga u Srbiji. Odnosno, ja očekujem da koalicija SNS-a i koalicija SPS-a, znači sa svim strankama koje čine tu koaliciju, i kod Vučića i kod mene, kod nas, na primjer, sa Draganom Markovićem Palom, kod njega ima dosta još stranaka koje su prisutne, da ćemo mi sigurno imati više od 50% glasova, a to znači sigurno više od 60% mandata. Kada nam političari danas kažu u Srbiji ćete živeti bolje, na što se to najčešće odnosi? Da li su to veće plate i penzije, rešavanje problema nezaposlenih ili šansa, recimo, možda za mlade ljude koji još uvek napuštaju Srbiju tražeći neku možda bolju zemlju? Imali ste lep govor u Kragujevcu po pitanju ovog mladog sveta koji treba da gradi buduću Srbiju? Pa ja upravo to želim da stalno ponavljam, a danas je dan studenta, pa možda i tim povodom da i to i kažem. Mislim da su mladi ljudi nekako u poslednjim decenijama izgubili veru da Srbija uopšte može da bude neka dobra zemlja za njihov život. Zato je potrebno da se vrati vera u Srbiju. To nije lako. I kad vi kažete bolji život, šta je bolji život? To nisu kriterijumi koji mogu vlasti da odrede. To je kriterijum gde svako na svoj način određuje šta je to što je osnovni element boljeg života. Znate, u Titovo vreme, ja to vraćam se u to vreme, ne zato sada, niti sam ja stavio Jošku Broza na listu da bi sada to bila neka žal za prošlošću, nego da, ili želim da se mi vratimo sada u to vreme. Ne. Nego da se pokaže da je to moguće, da to nisu samo prazni principi. Znate, kad vi pričate vašoj deci danas, da je bilo vreme kada su mogli da idu bez školarina da se školuju. A da li mislite da će oni to da shvate, da razumeju da je postojalo neko takvo vreme? Pa znate, ja kad sam... I da je odjednom nestalo. Pa, verovatno će morati da razmisli malo da li je to moguće. Znate, tehnologija napreduje. Kad pričam ja svojoj ćerki da kad sam ja bio mali nisu postojali kompjuteri i ne znam ove video igrice, nego da smo se u dvorištu igrali i da smo izmišljali razne društvene igre, ona prvo mi je rekla, pa šta ste radili? Ali taj progres nije uvek progres. Odnosno, vreme ne donosi samo nešto što je dobro. Mi smo imali 40 izgubljenih godina,
odnosno od Titove smrti pa nadalje ili od raspada Jugoslavije, da su te vrednosti koje mi sada spomenjemo i vrednosti da vi sada, da vi možete da ostavite, na primjer, kola otključena, a da vam ih niko neće ukrasti. Koliko ih brzo možemo vratiti? Da imate, da ostavite stan otključena, da znate da neće biti neke provale. Da možete da šetate bezbedno po Beogradu, a da se ne desi ovo što se, na primjer, pre neki dan sada desilo u Borči. Da ljudi mogu da se zaposle, da mogu da dobiju stan. Znate, da možete da se lečite, a da ne razmišljate o tome koliko to 1000 evra vas košta. To je moglo, ali znate zašto je moglo? Zato što je postojao sistem koji je to omogućavao. O tome, taj sistem je moderni kapitalizam polako ugrađivao u svoje vrednosti. Mi, nažalost, u tom našem vremeplovu smo se malo vratili previše nazad. Vratili smo se u divlji kapitalizam, gde tek moramo se borimo za te vrednosti. I zato mislim da su naše ideje aktuelne. Zato nam trebaju te ideje da bi bile putoka za budućnost, a ne sada da mi žalimo što je prošlo to vreme. Pretpostavljam da se već i prave neke prognoze kako i koja će stranka na koji način proći posle izbora. SPS, kažete, očekujete da ćete dobiti veliki izbor glasova, veliki broj glasova u Srbiji i da će to apsolutno značiti tu ljubav na duže staze sa Srpskom naprednom strankom. Koji su tu prvi neke stavke koje treba u tim dugoročnim, dugotrajnim reformama ispunjavati? Da li je to privreda, spoljnopolitički status Srbije i sve te goruće teme koje nas prate, nažalost, ali decenijama? Sve su te teme na neki način povezane. Već sam rekao da je veoma važno da mi u narednim godinama imamo privredni rast. A to znači investicije, radna mesta. Toga neće biti bez političke stabilnosti u Srbiji. I zato je veoma važno, ja sam rekao da očekujem dobar rezultat. Znate, naš rezultat se otprilike kretao u poslednjih 10 godina negde oko 500.000 glasova. Mi očekujemo taj rezultat i sada. Očekujemo da sa tim rezultatom možemo da budemo i bit ćemo druga stranka, odnosno koalicija u Srbiji po snazi. Ono na čemu ćemo dalje raditi i što i sam premijer Vučić više puta insistirao, to je da ako smo sada imali period te fiskalne konsolidacije, štednje i svega drugoga, što je moralo da se desi da bi se jednostavno stvorio jedan ekonomski održiv sistem, sada dalji razvoj Srbije neće biti moguć ukoliko nema privrednog rasta. A rasta neće biti ukoliko nemate investicije. Nažalost, investicije iz domaćeg privrede nisu trenutno baš tako česte. To znači da su tu važne strane investicije, a za to je potrebna dobra politička klima, dobri odnosi u regionu i dobra investiciona klima. To je nešto što će nas čekati u narednom periodu. A da bi to lakše bilo, mogao bi da nam pomogne taj put ka Evropskoj uniji. To su sve povezani sudovi, sistem spojenih sudova. Zato mislim da ta politika koja tako olako daje obećanja, politika koja kaže šta će nama Evropska unija ili ne znam ni ja, šta će nama Rusija, ta politika koja isključuje potrebu da Srbija vodi balansiranu politiku, nije dobra. I ona ne može ništa dobro da donese Srbiji. Ta politika će trajati samo dok narod ne vidi, dok narod, kad prođu te sve priče, ne oseti da se ne živi bolje. Zbog čega bi onda još građani Srbije trebalo da glasaju za Socijalističku partiju Srbije, osim, da kažemo, ovog dobrog dela socijalne politike, ali to je i na neki način zaštitni znak Socijalističke partije Srbije? Pa jeste, ali nažalost to nije samo naš znak, zato što u eri kada vi više ste izgubili razlike između levice i desnice i kada to više niko i ne potencira kao glavnu ideološku razliku za razliku od drugih zemalja, vi danas imate to da mnoge stranke, pa čak i stranke desnice, pričaju terminima koje su tradicionalno levi. Ali to je suština. Suština je da mi treba da što više pozovemo ljudi da glasaju za sebe. Odnosno, šta im je u srcu i duši? Ako je to tako, nema bliže politike od ove o kojoj ja govorim. I to će tako biti isto. Evo, pogledajte, videli ste da je zahtev sindikata u Evropskoj uniji da se smanji, skrati radna nedelja. Ja ću da vas podsjetim. Marks i Engels, kad su bili živi, kad su pisali komunistički manifest,
borili su se za osmočasovno radno vreme. To je bilo pre 150 i više godina. Mi u Srbiji danas, siguran sam da znate da ima mnogo firmi koji uopšte ne poštuju ni to osmočasovno radno vreme. Znači, mi treba da se borimo dok Evropa ide na to da smanji, znači da uvede još jedan dan kada se ne radi, odnosno da se radno vreme smanji sa 40-satnog na nedeljno na 35 sati nedeljno. Mi sad danas ovde, ja mislim da se treba da se izborimo prvo za 40 sati radnog vremena. Radnu nedelju 40 sati. I kad se za to založite, još će svi da vas napadnu da ste vi retrogradni, konzervativni. Mi ne držimo korak sa svetom. Da bi, zato i kad kažem zašto treba da glasaju za ovu listu ili za ovu koaliciju, to je pre svega zbog toga što su to neke stvari koje pomažu ljudima na čijoj strani nema ko da bude. Znate, za onaj ko ima kapital, na njihovoj strani će mnogi biti. Na kraju krajeva oni će sami lobirati za tako nešto. A za obične ljude nema ko da lobira. Nema ko da lobira osim onih koji zaista to misle što govore i što misle isto. Ja mislim isto što i vi, kao i svaki drugi običan čovjek. Jesu li Srbiji potrebni predsjednički izbori? Oni su u stvari verovatno neminovnost jedna. Hoćete li se kandidovati za predsjednika Srbije? Znate što, sada je kasno da se govori o tome da li su Srbiji potrebni, kad kažemo potrebni, to znači vanredni predsjednički izbori. Oni sad nisu ni planirani, niti je i ko o tome sada razmišlja. Biće redovni predsjednički izbori, oni će biti sledeće godine. Mislim da je još rano da se govori o tome ko će se sve kandidovati. Međutim, ono što se sigurno zna, to je da moja partija i naša koalicija sa Jedinstvenom Srbijom i Draganom Markovićem Palmom i drugim partijama koji su tu na listi, će svakako imati svog predsjedničkog kandidata. Logično je da to budem ja kao predsjednik stranke i šef te koalicije, osim u slučaju ukoliko nemamo neku vrstu dogovora sa nekim drugim strankama o zajedničkom kandidatu. Međutim, o tome nismo razgovarali, niti je bilo kakvih reči do sada i još i rano treba da prvo preskočimo predsjedničke izbore. Kako vidite opoziciju u Srbiji ove 2016. Opoziciju u Srbiji? Pa znate šta? Ja kad pogledam, ponekad mi se čini da će samo ćemo samo Vučić i ja da uđemo u Skupštinu. Dobro, ali kažu građani Srbije... Pa mi hoćemo kažem da je opozicija takva da se razmišlja da će da pređe cenzus. Pa to je neozbiljno, da vam kažem. Vučić je bio opozicija i Toma Nikolić. Pa oni su bili popularni od vlasti. Imali su veće ocene, veći broj glasova. Vi sad imate opoziciju koja je najnepopularnija na listama... Da li, kažu građani Srbije da su to sve ljudi u političkom životu Srbije su uglavnom isti ljudi od 90. godina, ništa se ne menja, ali se menjaju u košulji njihova odeća. Pa kažem, to je stvar tih stranaka. Nažalost je tako da takva je situacija da vi danas imate, kao što sam rekao, čitav niz opozicionih stranaka koje se bore za cenzus. Da bi prešla cenzus, ujedinjuje se ko zna koliko stranaka i tu više nema ideologije. Kakva je ideologija Čeda, Čanake i Boris Tadić? Kakva je to zajednička ideologija? Ili ne znam ja, ovamo imate Pajtića sa jednom pričom, pa imate onda te njegove izjave koje se tiču raznih tema koje su potpuno suprotne od te zvanične politike kao što je sada bilo oko Slovaka. Sa treće strane imate i Radulovića koji je sada još jedan faktor na toj sceni i kad pogledate koja je razlika između tog nekog, ajde da tako kažem, nekog bloka koji je proizašao iz građanske opcije, vidjet ćete da su oni u stvari svi bore za isti komad biračkog tela. Sa druge strane imate Dveri, DSS i Šešelja čija je jedina politika mi smo protiv Evropske unije. Pa znate, ja sam razgovarao sa Putinom više puta i to nasam. Ja sam ga otvoreno pitao, čekajte, pošto ovde kod nas su postojale priče, mi nećemo u Evroazijski savez i tako dalje. Pričao sam, jel uopšte vi razmišljate, jel to moguće da mi budemo članovi Evroazijskog saveza? On se čovjek nasmejao. Mi, nažalost,
niti, ili ne znam, na sreću, geografski pripadamo jednom delu Evrope koji je okrenut ka Evropskoj uniji. Mi da budemo članovi Evroazijskog saveza ne možemo, jer nismo geografski s njima vezani. S druge strane, možemo da budemo da nismo članice Evropske unije. A znate ko nije članica Evropske unije trenutno? Švajcarska, Norveška, koje su mnogo bogatije od Evropske unije i koje neće da uđu u Evropsku uniju jer bi za to njih bilo štetno. Ili neke zemlje koje, za koje Evropska unija smatra da nisu dovoljno kvalifikovane da budu članice Evropske unije, one predstavljaju evropske parije. Tako da ta politika izolacionizma takođe na duge staze ne nosi, ne vidi se u tome ništa dobro. Vrlo često se može čuti sa tih strana opozicionih, iako ih ne smatrate da su prava opozicija, duh 90-ih se vraća u Srbiju. Socijalističku partiju Srbije prati taj duh 90-ih i koliko ste za 25 i više godina stranku transformisali u jednu modernu socijalističku evropsku partiju? Pa znate šta, mi, neko misli da nas time nešto vređa. Ja mogu da kažem svima, duh, naš duh. Sećate kako je Marks pisao? Bauk komunizma kruži Evropom. E tako oni od nas prave bauka, od naše ideologije. Naša ideologija nije duh 90. Pa ona je duh i Pariske komune. I na kraju krajeva i Oktobarske revolucije, i Drugog svetskog rata, i borbe protiv fašizma, i Titove Jugoslavije. A to je duh i evropske politike, jer da nije bilo Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije 2008. godine, tada bi bila formirana vlada sa Šešeljom, Koštunicom i sa nama, a ne vlada koja je vodila Srbiju u Evropsku uniju, jer tada nisu bili, Aleksandar Vučić tada nije bio predsednik te stranke, nego je bio Šešelj predsednik stranke koji je imao istu politiku koji, znači ono što mi je Koštunica tada rekao, jeste mi ćemo poništiti sporazum sa Evropskom unijom. Pa kakva bi bila istorija Srbije da to ne bi bilo? Prema tome, ti koji o tome govore, mislim da apsolutno žive u nekoj, žive u nekoj Aladinovoj lampi, potpuno nisu uopšte svesni situacije. Kad bi se danas, evo, za sramota je i za sve njih. Zar nije to za njih najveća sramota? Dok svih njihovih lidera, evo sada Vučić i ja, imamo i vodimo pregovore sa Evropskom unijom. Pa gde su oni? Šta je ostalo od njihovih ideja? I šta oni nama mogu u stvari da zamere? Ništa. U kojoj meri Socijalistička partija Srbije sada na ove izbore izlazi sa možda nekim kadrovskim promenama ili će to jednostavno uslediti posle izborne trke? Mi smo toliko ljudi promenili da vi sada kad bi neko gledao SPS iz 90. godina, tu gotovo da nema možda nikog, ja sam tu i jesam najstari, imam 50 godina. Mrkonjića je počasni predsednik, ali Mrkonjić u vreme Miloševića nije ni imao neke funkcije velike u partiji, tako da mi smo velike promjene već obavili, veliki je broj mladih ljudi tu, treba im otvoriti vrata, ja sam za to da što više mlađih ljudi bude prisutan. Naljutili ste mnoge kada ste izjavili da je SPS sačuvala Vojvodinu, šta je to trebalo da znači? Pa, znate šta, ne znam da li ljudi čitaju po kom principu je Kosovo na neki način dobilo i neku vrstu pozitivnog savjetodavnog mišljenja Međunarodnog suda pravde, pozivajući se na ustav iz 1974. godine, koji su dali jednu veliku autonomiju za Kosovo i za Vojvodinu. Znači, Vojvodina i Kosovo su u ustavno-pravnom smislu bili do Slobodana Miloševića u istom status. Da nije bilo ustavnih promjena, oni su dakle mogli da blokiraju svaku odluku Srbije na nivou federacije i tada oni bi se pojavili, Kosovo i Vojvodina, ne bi bilo 6 pregovarača bivše Jugoslavije, nego bi bilo 8. To je bila suština onoga o čemu smo govorili, jer podsjetit ću, tada je i nacionalni sastav stanovništva bio značajno drugačiji u Vojvodini nego što je to danas. Šta da očekujemo u naredne 4 godine i kakva bi bila neka vaša poruka biračima, građanima Srbije? Ja mislim da će biti izuzetno bitno da u sledeće 4 godine ne bude vanrednih izbora. To znači da je Srbija postala normalna zemlja. I da samim tim da se svi ujedinimo oko toga da možemo da 2020. godine
podnesemo kandidaturu, odnosno tako kažem da zvanično apliciramo za punopravno članstvo u Evropskoj uniji. A sve ove naše unutrašnje političke razmirice treba da ostanu na nivou međusobnih polemika, bolje da se ti razgovori vode u institucijama, u parlamentu, nego da se vode na trgovima i ulicama. Hvala vam što ste bili gosti televizije MAG. Hvala vam. Hvala vama, poštovani gledaoci, ostanite uz naš program.